Svi znaju da je Delez vodeći retail lanac u Srbiji, odnosno kompanija koja se bavi maloprodajom. Mi imamo preko 450 lokacija aktivnih sa prodavnicama, imamo veliki distributivni centar u Pazovi koji je možda među najsavremenijim u Srbiji u oblasti logistike, gde više od 120 gateova ima gde mogu da pristane istovremeno kamioni. I deo smo Ahold Delez grupe koja ima više od 350.000 zaposlenih u svetu. U Srbiji imamo oko 13.000 zaposlenih, a jedan bitan deo tog uspeha je u tome što je Delez, osim što je retail kompanija, istovremeno i IT kompanija. Sa najnovijim razvojem tehnologija, sa napretkom mobilnih tehnologija, sa razvojem cloud rešenja, shvatili smo da je došlo vreme da naše usluge ponudimo našim kupcima. U okviru ovog projekta, a to je Moj Maxi aplikacija, možda nije dobro reći aplikacija, pošto je to integracija mnogo sistema, sve počinje na kasi, a završava se na mobilnoj aplikaciji i mnogi sistemi su između. Znači, to je jedan ceo sistem, a u toj aplikaciji Moj Maxi rešili smo da ponudimo neke nove usluge našim kupcima koje do sada nisu postojale. Rešili smo da povežemo kupca sa njegovom omiljenom prodavnicom, dakle ne sa kompanijom kao što se to inače radi, nego sa bukvalno onom prodavnicom gde on zaista kupuje, da mu pružimo informacije iz te radnje, šta je novo u toj radnji, šta je na akciji i tako dalje, pa sve do neke interakcije sa radnjom. Naprimjer, jedna od usluga unutar te aplikacije je da zakažete za delikates, pripremu za vas, kažete doći ću za 2 sata, doći ću sutra ujutru, isećete mi 100 grama šunke i 200 grama slanine ili šta već, i onda kad dođete ne morate čekati u redu, nego to je za vaš red spremno, kažete vaš broj i dobijete to što ste poručili. Osim toga, tu smo ponudili neke druge stvari koje su jako tehnološki napredne. Napravili smo kasu, kompletnu kasu na mobilnom telefonu, koja ima sve podatke koje su potrebni, tako da možete da skenirate vaše artikle tokom kupovine. Klikom na jedno dugme prebacite na pravo kasu zbog naplate. Kasirka ne mora da skenira ponovo proizvode, sve je obračunato tačno. Ta mobilna aplikacija ima podatke, potrebne podatke iz svake radnje, znači sve za svaku ima cene, šta je na akciji u toj radnji i tako dalje, i obračunava isto kao što obračunava i prava kasa. Tako da se proces ubrzava i ima tu još nekih lepih stvari koje će naši korisnici videti kada lansiramo to u cijeloj Srbiji. Posle ovog projekta obilje mogućnosti ispred nas, pošto smo sad osvojili nove tehnologije uz pomoć Microsofta i za mobilne aplikacije i za povezivanje preko clouda i za brzi protok podataka. Te nove mogućnosti ćemo svakako koristiti u svakodnevnom poslovanju i da ubrzamo sve procese u našoj kompaniji, uključujući počevši onih u radnji, u magazinima i tako dalje. Mi smo napravili kompletan proizvod, ali smo ga lansirali samo u Kragujevcu, da bi videli kako potrošači reaguju na to, kako da li ima nekih tehničkih problema i tako dalje. Tako da to tamo radi u 12 prodavnica i imamo do sada oko 20.000 potrošača. Svi parametri pokazuju da je sistem izuzetno stabilan i da su izuzetne performanse, tako da ne očekujemo nikakvih problema kad budemo imali 1.000.000 korisnika do godine. Zašto smo izabrali baš Microsoft za partnera ovde? Pod jedan, zbog kvaliteta tog Azure sistema, lakoće izgradnje infrastrukture u cloudu, izgradnje za nešto što traje bukvalno minute, znači toliko brzo možete da podesite sistem, to je jedan razlog, a drugi, možda i još važniji razlog je to što vidimo da ta Azure platforma i veoma brzo napreduje, da se razvija, odnosno vidimo da je to Microsoft u fokusu, da ulaže dovoljno resursa i da je to investicija koja neće nam propasti za nekoliko godina, već vidimo da ima perspektivu.